Na mestu nekadašnjeg rasadnika u okruženju Fruškogorske šume i Stražilovskog potoka nalazi se skoro 2 hektara prostora za odmor, rekreaciju i izučavanje prirode. Ima i tuš kabine, umivaonice i toalete uz prečišćivač otpadnih voda, ali to nije sve. Poboljšanje će biti pre svega usmereno ka većoj ekološkoj, da kažem strožoj ekološkoj orijentaciji u pravcu toga da ćemo ovde obezbediti i solarne panele za zagrevanje vode, dakle trošit će se minimalna struja za zagrevanje vode, bit će tu još naravno i bungalovi, možda i neki vetrogeneratori, vidjet ćemo jednostavno ovde se trudimo da to ostane tako da se ne vidi veliki uticaj čoveka, da zaista ostane ovaj ambijent kakav je jeste, sada prelep, netaknut, da tako kažem, i da kamperi koji ovde dolaze uživaju u tišini, u prirodi, bez mnogo svetla, bez mnogo buke. Ovde su već mališani iza svih novosadskih osnovnih škola koja vole prirodu. Oni na najbolji način mogu da se upoznaju sa ekologijom. Dunav, Fruška gora, ne bilo čiji prirodni resursi, bilo čije reke, planine, jezera i tako da, već naši. Dakle, poenta je u tome da mi treba zaista da shvatimo da su naše reke naša stvar, da o njihovoj zaštiti, održivosti se neće brinuti niko drugi, već samo mi. Prilaz do odmorišta je asfaltiran, a nije zgoreg podsjetiti da su u blizini brojne vinarije, restorani i kulturne znamenitosti.